Posete staračkim domovima, ustanovama socijalne zaštite i sličnim objektima ponovo će biti dozvoljene, a od ponedeljka 24. avgusta bit će dozvoljeno i održavanje kulturnih dešavanja sa prisustvom publike uz ograničenja kojih se organizatori moraju pridržavati. To je danas odlučio Krizni štab za zaštitu zdravlja stanovništva od zarazne bolesti COVID-19, na kojoj je bilo reči o trenutnoj epidemiološkoj situaciji u Srbiji, saopštila je vlada Srbije, prenosi Tanjug. Od ponedeljka će biti dozvoljeno prisustvo publike ili gledalaca na kulturnim događajima, ali njihov broj ne sme da prelazi 500. Organizatori treba da se pridržavaju svih preventivnih mera pri organizovanju događaja koje su dogovorene na sastanku premijerke Ane Brnabić i predstavnika pozorišta, bioskopa i manifestacija. Takođe, odlučeno je da se nakon mnogo vremena na temelju nešto povoljnije epidemiološke situacije, a u cilju očuvanja psihičkog zdravlja i socijalnog života korisnika, dozvole posete staračkim domovima, ustanovama socijalne zaštite i sličnim objektima. Krizni štab podseća sve građane da se epidemiološka situacija postepeno poboljšava, ali da je opasnost od zaraze virusom korona i dalje prisutna. Neophodno je da građani dalje nose maske u zatvorenim prostorima, redovno peru ruke, koriste dezinfekciona sredstva i održavaju razdaljinu. Krizni štab nastavlja da prati razvoj epidemiološke situacije i prilagođava preventivne mere trenutnom stanju, navodi se u saopštenju vlade Srbije.